Dobar dan, crni, šareni, plavi. Namestite svoje šiškice, sredite svoje kapice, suknjice, rančeve, zamolite rođake da vam drže palčeve. Došlo je eto i taj najdivniji dan, 1. septembar. Stavite najljepši osmeh na lice i juriš na petice. Da oštrite olovke, pripremite linije i kockice, jer od danas pa nadalje učit ćete slova, brojeve i pesmice. Učitelji i učiteljice, drugovi i drugarice, delit ćete užinu, šapotat ćete tajne, ići na izlete i rekreativne nastave! Kada si u školi, nikada nisi sam. U školi ti je divan svaki dan. Zabavljaš se i učiš. Ima li šta bolje? Triput ura za naše škole! Ura! Ura! Sve sam se spremila i mama i tata su me doveli i evo dali su mi neki ranac, su mi kupili. Ja sam sve spakovala unutra, imali knjige i sveske i pernicu, novu trodilnu su mi kupili, a u pernici hemijske, drvene bojice, flomasteri, imam neki uglomer, pa nekakav šestar, pa imam grafitnu olovku i imam tehničku olovku i minice za tehničku olovku i četkice za li... Ćao, žule! Ćao, Saša, kako si? Super sam, evo jedno čekam da idem u školu. Evo ja, evo, onda sam ponao ranici, on je pun svesak olovaka i lepih šarenih knjiga. Ispoji moj, da, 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 znaš šta? Šta? Ja sam malo zabrinut. Zašto? Jeste videla od jutra sve Milica? Jo, Milica! Škola samo što nije počela, jer je... Gde je Milica? Jo, pa žule, bojim se zakasnića, ti znaš da u školu ne sme da si kasno. Ma kako ne bih znao? Petliću pevaču sutra me probudi, pre nego što ptice iz gnezda poskaču. Pre dece i ljudi, vikni glasom jasnim prvi dan u školi, da ti ne zakasni. Saška, znaš ti ima prva i druga smeta? Da, da, znam. Prva počinje u 8 sati, a druga u 13.30. Kada ideš predpodne, onda treba najmanje 15 minuta ranije da se dođe u školu, da se zauzme svoje mesto u učionici i da se pripremi za nastavu. Tako je isto i kada ideš poslepodne, najkasnije u 13.15 moraš biti na svom mestu u učionici da budeš spreman za nova osvajanja znanja. Tako je.